Šta je? Samo da znaš Huso da ja snimam, a ti se drži. Sad ja njega pitam šta. Halo. Go, tuga nesreća. Ovdje napravi srce. To za roštilj. Dobro, ovdje pravo za roštilj. Ubiraš ti dana. Op. I... Hajde sad. Dosta mi ovog zamka za jednu noć. Dosta mi ovog zamka za jednu noć. Ja idem odmah. Mogu bi se tu izgubit čuo. Znaš, da mi nekad ne spati. Mogu biti zaključak. Šta mi se sviđa kod ovog čuda?